I pozdrav svima ljudi, ja sam Simatik i dobrodošli u novu epizodu Minecraft zombie preživljavanja. Ej ljudi moji, imam novu teksturu, to ste vjerojatno primetili. I vreme za spavanje, okej. Okay. Idemo da spavamo. Dobro jutro ljudi moji. E sad, šta smo već radili, ne sjećam se. A da, sakupili smo puno toga iz onog piratskog pirata. Imamo malo pasa. Šta radi farčar? Mislim, trebalo bi ovo da znam kao pro Minecraft igrač, ali apsolutno ništa. Okej, okay, mislim sam da će kao Bedwarsu da bude nešto. Ok, dalje imamo sedlo. Raw salmon, to bi trebalo da ispečem. Rotten flesh ne želim da ispečem. Hrana. Imam TNT, mada ne znam šta. E da, imam puno drveta. Idem da iskopam još koje je to drvo. Povešću jednog psa. Zdravo mali. Povešću ovog psa. Bez armora. Zatvorit ću ove da ne poginu. Pa idemo nam... Auć. Idemo namo gdje su ona ogromna drva, da ih sakupim još par, imam stone axe novi. Ne znam, ali vam se sviđa bolje sa teksturom ili bez teksture, ovo je s ovom teksturom. Da, ide pas. Ide. To u slučaju da me nešto baš opasno napadne pa mi treba pomoć. Ne, sad je problem stići do tamo, bez da nas nešto pojede. Na ovo ima ajkola, možda najbolje da odemo brodom. Ja sam otkrila baš šta je ovo, ničeg nema ispod. Evo ga naš brod, otpre super. Ok, idemo, valjda će pas da me prati bezbedno. Dobro, ide. A zašto sam izašla iz broda? Ok, ovdje ću da izađem. I da se pomerim na tamo da bi pas došao do mene. Da se porta. I portao se super, bezbedan je. E super, sad hajde da rušimo ovo ogromno drveće. Ok, da se pomerimo, ne želim da me opet ubije. Beži psu! Dobro. I gomila drveća, da. Ok, idemo na sljedeće. Što je ovo? Bravo. Da ti jedeš. Dobro, nemam ništa verovatno za njega. Ovo su ono lisice. Ušto su lepi. Ćao. Nemo da ih ne padneš. Dobro je. Nemam ništa za njih. Raw salmon. Ali oni hoće bones, ali nemam bones. Sorry, baš su slatki. Pa ništa, ništa ćemo sad ovo drvo. A, milijard ovih šišarka. Ne znam šta će mi toliko. Ali ima ničeg još zanimljivog osim ovih ogromnih... Aha, izgleda ovo kraj ovog ostrova. Dobro. Ima neki sapling za ove drva, jel ne? Što žal bi mi bilo da posečem sva ova ogromna, pošto ogromna su. Super, super resurs je. Ovo nije od korena se slomilo. Okej, to je malo šudno, ali ajde slomit ću sad koren, valjda... A ne, neću, ne znam da će sve da se slomi. A ne, ovo je jedno celo veli... Ne, ne razumijem iskreno šta se dešava, ali okej. Dobit ću drvo iz ovog. Okej, i ovo kao pada, okej. Malo šudna animacija. Kupimo šišarke. I imam dosta drveta. Ali ajde, kad sam već tu, skupit ću još jedno. Da se sklonim. Skloni se, daj ću. Ajde, ove šišarke da skupim. Okej, mislim da će ovo da bude dovoljno. Pa usput kad se već vraćam, mogu da svratim do onog da vidim šta je. Zgleda kao da nije ništa posebno, ali nikad se ne zna. Uplašao me pas, zgleda nema ničeg stvarno. Okej, imam mnogo zvukova u ovoj igri i svaki je strašan. O, divlje svinje, bežimo od toga, samo da pokupimo ovu hranu. A ovdje su divlje svinje krvoločnije od zombija. Evo na moja kuća tamo u daljini. Uopšte nisam morala da idem preko vode, one velike. Dobro, sad znam da sljedeći put. Hoću da probam se bones da tamujem one. Ona čuda. One kao lisice, ne znam ni uopšte šta je to bilo. Ova guska. Zdravo, neću da je ubijem, zato što je slatka. Poružna ova kuća, ali makar je korisna. Prvo da vratim ovog psa. E, tako. Samo ti tu sedi, mali. E. Sa šta radim sa milijardu drveta i redwood konovima? Bukvalno jedino za šta kon može da se koristi je za ovaj paper wall. Ni za šta drugo. I da se napravi sapling, to je okej. Nije toliko loše. Za šta može fire charge? Bukvalno samo za charred nether brick. Ni za šta drugo. Dobro, da stavim da se peku ove ribe. E sad, šta ćemo sa ovim drvećem silnim? Već polako pada noć, ali mislim da bi trebalo malo da nekako poboljšamo ovu bazu. Krenut ćemo ovako, jer verujem da će dođu mobovi koji mogu da se penju sa strane. I to neće biti dobro. E sad, pokušavam da postavim ovdje ovako barijeru. Šta ja znam? Tup, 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 pum, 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 pum. Pum, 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 malo sam preterala. Pum, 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 polako pada noć. Iću da spavam sad. Dobro jutro, novi dan. Prvo sam čudne zvukove, ali pravit ću se da nisam. Opet pum, pum, opa, previše. Tuturutu, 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 tuturutu,
Okay. I želim još jedno vrata da stavim. Vjerovatno imam ovdje vrata. Znam da imam vrata jer sam napravila previše sigurno. Morala sam još 3 komada. Aha, evo ih. Super. A vrata ne mogu da stavim na stepenice. Ok, dobro za znati. Onda moram da se rešim ovoga. Pa ću malo morati drugačije da napravim. E sad. Želim da ovdje imam vrata. Ali onda ovdje ne mogu da se popnem. Ok, to je mali problem. Tako da morat ću da uništim ova vrata. Smislim nešto drugo. Ok, napravit ću malo ladersa. Pošto to sigurno ne mogu da koriste ovi slikovci. Ok, samo 6. Pa to ćemo da sredimo ovako. Zašto sa pikex, izgleda isto pikex i x, tako da nisam imala pojma šta radim. E, super. Stalno čujem neke zvukove. Malo mi je zabagovalo, valjda za ništa nije se krešalo. Ovako treba. Moramo da obezbedimo ovu kuću, ljudi moji. Ok, ovo je zapravo savršen broj. E sad, imamo ova vrata. Ovdje ćemo da napravimo ograđeno, da ništa ne može da nas pojede. Ok, da mogu ovo lepo da iskradim. Malo sam preterala, ali dobro. To više, to bolje. Tup, tup, tup. Hoću sve da obezbedimo, da ništa ne može ovdje da nam prođe. Hopa i hopa. Ok, još samo malo ovako. Tunel. Ovdje jedno, bum. Tup, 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 tup. E. I stavit ćemo gore i krov da ne može ništa leteće da dođe. Ok, idemo sada na krov, ako uspijem da skočim do gore. A moja krv, super. Ok, valjda će ovo biti dosta. Čak ne može da dohvatim sve. No, definitivno ne mogu da dohvatim. Naporan posao, treba će mi vjerovatno još drveta. Ma dovod samo jednog steka, tako da. A imam milijardu stekova. Iskreno, ova metoda nije loša ovako. Hop, cup, cup, cup. Sad i ne moram da hopam, ali hoću jer je zanimljivo. E, super, sad ovdje gore. Ponestalo mi je, tako da idemo. Još jedan stek. E, sad moram i ovdje da obezbedim. Ovako. Tom tu ne smije da bude previše da... Ok, već sam malo preterala. Moram samo ovo jedan od ništa, ne mogu da skočim gore. Ovo mora da se uništi. I ovo. I ovo. Idemo na jedno više za ovo. Ovako. Ok, ovo je bolje. E, sad ovo celom dužinom. Morat ću ovaj zidić da... povećam, pošto ovdje ima rupa, ovdje mogu da stavim stairs sad. Pošto imam ovdje izlaz na terasu, mogu bi da postavim, ne, neću fence, nego ću vrata obično. E, tako, super, tako da ako budem hteo, opa, sad idem tamo, ok, ovo je teže nego što sam mislila. Morat ću ovako tu i ovdje bi mogao da napravim ovako malo, možda šta znam odatle da mogu da gledam. Ili nešto, pa ovako malo, ipak da bude malo ograđeno za bezbednost. Ok, ovako tu, kao malo šta znam, dodatna bezbednost. Mogla bi tu neko staklo ili nešto, ali vidjet ću. Opa, nisam to htjela. Ok, zatvorite se vrata, tako. Ok, sad treba ovo da postavim svuda pre nego što padne mrak. Tup, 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 tup. Ne znam koja je poanta ovoga, iskreno što ako ga zatvaram. Ali šta je znam kao terasa, koja nema uopšte otvoreno. Ali da, mislila sam da mogu da isto napravim malo kao građeni ovdje negde u ovom sećem tunelu. Također ovo mogu da imam još jedna vrata. Mogu ovako ovo još dodatno da osiguram. Tako da ima dvoja vrata ovdje, ništa ne može da prođe. Ok, super. Nego možda maj neki da napravim tu dole pa da imam trapdoors preko. Pa mogu i preko majna da hodam, da idem naokolo. Ovdje bi bilo dobro da napravim neki prozor zapravo. Da stavim iron bars da mogu da vidim kroz ovo. To je dobro, pametno. A stavit ću ovdje svud iron bars. Evo i ovdje mogu i da bude jednako. Neće da bude jednako. Ovako je jednako. Ja imam još 2 pa mogu da ih stavim... Evo sa strane. Samo ako nađem sredinu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ovdje je sredina. Opet se pikeksom uništavam. 1, 2, 3, 4. Ovo je sredina. I iron bar ovdje. Super. Sad zapravo vidimo šta se nam tu dešava. Imamo našu finu bezbednu kućicu. Sva ona vrata dole zatvorena. Nisu. To je malo loše. I zapravo mogu da stanu još par komada vrata ovdje, tako da napravit ću još vrata. Imamo još 6 vrata. Evo ovako, ovdje vrata, evo ovako, ovdje isto, pregrađeno. Tako da što god da proba da uđe, bit će mu malo teže. I ova vrata, okej. Vreme za spavanje i vreme za kraj epizode. Ako vam se svidjeli, ljudi moji, ostavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!